Nego ljubi ga. Tvoj obraz je čon. Njega ljubi čon. Tebi obraz čon. Sami ti što sutiraš Teodoru, pa Teodoru, pa Zoricu pljuš. Sedi, sedi. Izvoli Tihomire. Ti si jedan. Ono što me otac naučio kao mali jeste da se ne hvalim ako nekog trpam, da izvineš. To prvo radi mali. Drugo, čime se hvališ? Dosta. Kakvim ženama? Opet to bih pitao. Kakvim ženama se hvališ? Šta se hvališ? Kakvim ženama? Kakvim ženama se hvališ? I treće, najbitnije pitanje. Reci mi te vesele divne noći u Sarajevu, kad nisi znao gdje biješ, ko zna šta si sve radio, na čemu si bio, na Ciglanama, šta si radio? Da li to upravo Tihomir priča, šta ga je otac naučio? Reci mi, kog akrepa si trpao? Znači, ajmo sad ovako. Kog akrepa si trpao? Tihomir Filipović, tako prezvao. Kog akrepa si trpao? Tihomir Filipović. Pa naravno, nema ni jedan otac pomak koji se hvali takvim trofejima. Kaže, šta je od oca naučio? A prepače Ana Marija što je živjela kod njega što je hranio. Nenadu Siđeliću Gastu. Bravo. Novak Đoković. To možeš u Grabovcu. Novak Đoković. Novak Đoković. Zori ti taksi dosta. Momak koji se hvali nekim devojkama, ženama. Taksi, smiri se dok ne dođe džus. Ne znam kakvim se ti hvališ. Ajde, kakvim ženama se...